Svi skočili da je vide, u zadrugu ušla ona, zadrugari se hvataju za glavu, neće ih štedeti, upravo je, kao i svakog utorka, u zadrugu ušla Gordana Džehverović. Ona je došla da proveri kako zadrugari održavaju belu kuću i imanje, ali i sa ovonedeljnim vođom Stefanom Mihićem podeli poslove zadrugarima. Svi su odmah skočili na noge, a sigurno je da će se hvatati za glavu kada im Goca bude podelila poslove, koje većina zadrugara pokušava da izbegne. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.